ali trava neće navesti na to da neko skoči sa zgrade. To može biti LSD ili tako nešto. Nezvanično saznajemo da obe porodice sumnjaju u jedinu, za sada poznatu verziju po kojoj su devojke same odlučile da skoče. Imam jednu informaciju da je neko minut, dva pre nego što su one sa zgrade pale ili bačene u fantomci u samom delu istrče iz grade. To je to. Ono što je neobično, a na što bi istraga trebalo da odgovori, jeste zašto su devojke koje su se družile tek 10 dana odlučile da se zajedno ubiju. Наверное, это высоко.